Znači, jučer smo bili do Novog Sada, ovo ono, tamo vamo, Karlovci, ludila. I naravno, naišli smo na par detalja koji su nas podsjetili na tebe. I naravno, zato ćemo napraviti ovaj mali klip. Oho. Ko? A? To je pozdrav za M-kuru. M-kuraža. Ima on segment, jedan. Gdje kuha. Al, ja mislio nešto M-kuhaža, ali ne znam. Pozdrav, Rajču go! Gdje ste žene? Vidjeli neka dve nade od jednog, gle? Dve nade od jednog. Pogled. Hej, pa gdje to ima? To samo u Korsi ima. Korsica, Korsica. Rings, a? Daj da pokupimo i ovo sa papira, jebote, ništa se ne baca. Ne, ne, ništa. To djeluje lepo. Pa naravno da djeluje lepo. Ja vidio... Vidio sam kad je M-kura jeo slajderse. Zato mi je odmah privuklo pažnju. Mmm, evo. Ja sam razmišljao između. Da nije bilo M-kura, ne bi znao šta da naravi. Ne bi. Zato hvala. Hvala našem Emiru. Emir je ljudino. Ja sam se razmišljao između slajdera i ovog postara. Slajdera. Ali s obzirom da uglavnom to ide tako da bude dobro, ono, specijalitet po imenu kuće, ja. Uvek to ovog. Mmm. A ove metalne šolje ko iz 43. Za čaj. Partizani pili čaj iz njih. Uspeli smo da isklikamo i okovratnik od fotoaparata, što je veoma, ono, uspešno. Ne možeš da veruješ. Opisat ćeš. Da, naravno. Idemo. Jao, vidi ovaj drugi što je napravljen i jao, majko, mila, gle, pogled, vidi ovo. Bože, seksom, ovaj se zove Sex on the Beach. Su različiti? Da. Jer tam ima taj barbecue sos. Isture mi sos, sav, evo. Milina. Vidiš, možemo ovako krompir, pa da pokupimo sosić. Bog ti kako tu dva debelo. Brutalno. To ima 220 grama. Mi, da, u stvari mi. Da, da. Da, da. Ne pečeno, nego smesi. Dobro, i debelo je. Buraz, uzmi pomfrita. Jebi ga, približavam se kraju, uzmi. Ima tu malo i neke planinice. Predivno. Moja nada samo čuti. Znači valja. Ždere. To je posao. Da vidimo number 3. A ovdje vidimo malo cheddar cheese-a. Vidimo malo neke zezancije, vidiš? Da, drugačiji je sos. Da, drugi je sos. Rekao bi, ima malo onih pickles krstavčića. Pa to u stvari možda od svega ovog što ima u velikoj varijanti. Pa da, recimo.
uopšte nije loš. Uzmi izbud. Šta ma još bre, uzmi. Šta imaš li sa soljenice grilovane? Kod nje je puno kao čep jebote, pogledaj, ona je pojela samo ćošak. Šampinjone, salatu i sir. A? Pozdrav Rajčugo. Ali ona scena kad je na parkingu u kamionu ujutro rano i pali kamion i dere se kroz prozor, nema nigde nikoga, on jedina budala. Pozdrav Rajčugo! Ej! Dobro jutro Rajčugo! A reko vidi budale, lude, evo. Kračun iz Kanjiže, ovdje ima parkiranu prikolicu. Volvo, ima li tu novih? Pa i nema nešto novih, ali dobro, to je njihovo. Renault Trax i Volvo. Sve Renaulti jebot. A, evo ih Volvići, 460, 900 nešto. Juu, a ima i Scania. Šijaković. Volvo Truck Center. Šta? Čime se taj Volvo kvar? Pa imaš ono, prodajni servisni centar, viš da imaju očigledno i ovaj... Pa Volvo i Renault su zajedno. Da ostaviš prikolicu, utovar, pretovar. Da. Autoput je bude stretvarići. Dobro je. Da te pozdravimo, ja i Burazer. Ovaj, ljudina si velika. Pozdrav, Emkura. Emkura. Emko, Emire, ja te zovem Emkurinjo, ja sam ti ono malo brazilski to dodao sa NH, jebi ga, ono, znaš kako to ide. I ovi brčići su mu Latino Amerika. I brčići su, a dobro, ja sam to pre jedno dva mjeseca pustio, ali kad sam gledao tvoje klipove sa brkovima, eto, tu sam negde. To je ta neka količina ludila tog neke, te bolesti, te budalaštine, sva što tu ima, to je teško je to opisati, znam da ćeš da me razumeš. Sigurno. Tako da samo želimo da te pozdravimo. Sve najbolje tebi, samo rokaj, vozi svoju priču, boli te dupe za sve, svaka ti čast, pravi si čovjek, ljudina si, ono. A mi dalje gledamo klipove i čuvamo guzice. I čuvamo guzice. Pozdrav, care. Živ bio.